Kako Rusi žive bez Facebooka, Twittera, Mastercarda? To će nam ovoga jutra reći dopisnik novosti koji nam se uživo javlja iz Moskve. Branko Vlahović, naš kolega, uživo sa nama. Dobro jutro. Hvala vam mnogo što govorite za naš program. Rusija je u potpunosti blokirala Facebook, nemate ni Twitter. Šta je ostalo od društvenih mreža i šta je opravdanje za ovu odluku? Pa, ovo što vi kažete, to je tačno. Blokirani su Facebook, Twitter i to je sve napravljeno zbog ove sadašnje situacije sa Ukrajinom. Zato što se preko tih društvenih mreža ubacivalo dosta, kako u Moskvi smatraju, fejkova i to je razlog zbog čega su jednostavno te mreže blokirane. Samostalno su delomično blokirali TikTok vlasnici zato što oni sami kažu da ne mogu da kontrolišu sve i to je zapravo onaj deo koji je vezan za one male filmiće i to je jedna od najpopularnijih ovde mreža, ima 36 miliona građana, uglavnom mlađih ljudi je koristi i od ovih koje ste vi spomenuli, Facebook, Twitter, zapravo najmoćniji, najveći uticaj ima Instagram koji, ako je tačan podatak, ja govorim njihove službene podatke, imao je 61 milion korisnika. To je zaista Instagram nema u Rusiji, jel tako? Ne možete da pristupite Instagramu? Znate šta, sada je to sve blokirano, a povod je ovo što sam vam rekao. Na tim mrežama se pojavljuje jedan deo materijala za koje vlasti ovdašnje smatraju da su nekorektni, da su netačni. I minulih dana je ovde donesen i zakon koji predviđa čak i zatvorske kazne za one koje šire lažne vesti i koji opanjkavaju rusku armiju. I kako je to raspoloženje izazvalo upravo kod samih Rusa? Kako oni to komentarišu? Da li se u potpunosti slažu sa takvim odlukama ili ipak ne? Najnovije sociološko istraživanje pokazuje da Putin ima veliko poverenje građana i vojska ima jako veliku simpatiju naroda. Prema tome, zatvaranje ovih mreža može da izazove nezadovoljstvo kod njihovih korisnika, ali treba se znati da veliki broj, pogotovo starijih ljudi, ne koristi nikakve mreže, prema tome kod njih nema nikakvog niti nezadovoljstva. Inače, Rusi imaju i svoje mreže koje se koriste. Jedna od njih se zove Vkontakte, druga Adnaklasniki i te mreže su isto popularne. Dobro, ono što je vrlo važno, gospodine Vlahoviću, to je da u Rusiji više ne može da se plaća Mastercardom, Vizom, American Expressom. Kako to funkcioniše? Dakle, evo, mi smo sada imali gosta iz Narodne banke Srbije. Ljudi ovde, recimo, masovno kupuju evre, pa onda dolazi do nestašice jer je ogromna potražnja. On kaže da za tim nema potrebe. Ali kakva je situacija u Rusiji? Dakle, ništa od ovih velikih navedenih marki, odnosno marki, pardon, kartica, ne možete da koristite? Ne, to nije tačna informacija. Rusi ne mogu sa tim karticama koje vi spominjete da se koriste u inostranstvu. Inače, onaj koji ima otvorenu takvu karticu u ekspoziturama ruskim ovde, on normalno može da troši i može da plaća sa tim karticama. Dakle, one nisu blokirane na teritoriji Rusije. Te kartice ne mogu da se koriste u inostranstvu. Da. Gospodine Vlahoviću, Filip je malo čas spomenuo i redove ovde ispred banaka, a i u prodavnicama, boga mi. Kakva je situacija po tom pitanju? Osećaju li se posledice svih onih sankcija koje smo imali priliku poslednjih proteklih 15 dana da vidimo, a koje su usmerene prema Rusiji?
treba znati da je rublja jako potonula i praktički, evo ja ću reći konkretne parametre da vaši gledaoci lakše mogu da razumeju o čemu pričam. Rublja je za 1 dolar se davalo do početka rata u Ukrajini 75-76 rublja. Juče je rublja bila iznad 100 i negde u predvečernim satima se dizala i preko 140 pa i 150. Evro se prodavao do početka rata za 85-86 rubalja. Jučer je on skočio na 120, da bi isto negde predveče bio 164. Međutim, u Centralnoj banci Rusije kažu da je to zapravo taj devizni šok i oni se nadaju, s obzirom da Rusija ima dosta deviznih rezervi, da će se vrlo brzo situacija stabilizovati. Dakle, ne radi se o nelikvidnosti banaka, nego jednostavno taj pritisak, ljudi hoće da se oslobode rubalja i to je razlog skoka valute. Inače, što se tiče prodavnica, u Rusiji nema nikakvih niti gužvi, niti redova u prodavnicama hrane. Evo, ja imam u blizini stana u kojem živim nekoliko velikih samoposluga, praktički izbor robe se uopšte nije promenio. Neosporno je jedno da će uvozna roba poskupiti sigurno i iz tog razloga sve što se nabavlja za valutu morat će da poskupi s obzirom da je rublja oslabila. Hteo bih da kažem samo nekoliko stvari. U zapadnim medijima se malo pravi, ali dobro, mi živimo sad u vreme propagandnog rata i pravi se malo i namerno jedna negativna slika oko stanja u Rusiji, jer se piše, evo, ta i ta modna kuća je prestala da prodaje parfeme ili odeću u Rusiji, pa onda Rolls-Royce je prestao da prodaje svoje automobile u Rusiji. Za običnog Rusa te informacije uopšte ništa ne znače, jer u celoj Rusiji se prošle godine prodalo svega 300 tih automobila Rolls-Royce i to kupuju ljudi bogataši, to ne kupuje običan svet. Za običan svet je... Gospodine Vlahoviću, molim vas, kad već pominjete običan svet i to ko šta kupuje, kako ti obični Rusi ili ti ta srednja klasa, pretpostavljam da na nju mislite, gleda na sve ovo. Nemojte mi samo reći da im je sve to prijatno, da im je sve to u redu i da ne osjećaju ništa. To nam prosto zvuči nelogično. Sad ispravite me ako grešim. Ja nisam vama dužan da govorim ono što vi želite. Ja vam govorim onako kako jeste. Naravno, ja vas pitam, da. Doverite sagovornika koji će da vam odgovara onako kako vi volite. Ja vam kažem... To nije tačno. Hoćemo da čujemo vaš... Nije tačno da dovodimo sagovornike koji će da kažu ono što želimo, zato smo vas zvali da nam kažete vaš pogled. Nemojte mi... Gledajte, vi ste mlađi kolega, nemojte da postavljate pitanja u stilu nemojte mi reći. Ja sam godinama dopisnik i ja nisam navijač. Ja vam govorim onako kako jeste. Rekao sam vam da će, da narod najviše plaši to da će doći do poskupljenja, jer je rublja pala. I to će svako da vam kaže i od naših ekonomista i to je uopšte neosporno. Međutim, ona roba, Rusi su napravili veliku proizvodnju hrane i imaju sada dosta svoje hrane, tako da jedan deo cena vlada može da kontroliše. Ali je neosporno ono što se uvozi, da će to jednostavno da poskupi. Drugi problem, drugi veliki problem i čega je strah
tog običnog čoveka o kome ja pričam je to da će Rusija uvozi dosta stranih lekova i neosporno je da će ti lekovi da poskupe s obzirom da je rublja oslabila. I to su ti problemi koji muče. Dakle, pitanje svakodnevne opskrbe, ono što se kupuje, što običan svet kupuje, a običan svet uopšte ne zanima luksuzna roba. Evo, to vam je prava slika i to... Razumeli smo. Razumeli smo se. Mnogo vam hvala. Branko Vlahović, dopisnik večernjih novosti iz Moskve. Hvala mnogo što ste govorili za naš program.